sam sjeo za sve njih. Drago mi je da vas vidim. Znači, Milovan, Radovan, Zoran i Radovan. Dobro, Radovan radi kod Zorana. Tako je. A Milovan... Sve se upoznati. Dobro, spremao se. Svaka čast. Svastrt, kako se zoveš? Drago mi je da te vidim. A ti si? Miroljub. Miroljub. Čao, Miroljub. Drago mi je da vas vidim. Drago mi je da vas vidim. Sin. Svastrt. Kako je lepo. Dobar dan, drago mi je da vas vidim. Najstarija unuka. Evo, ja sam Radovan. Drago mi je Radovan da vas vidim. Dobar dan. Sanja, drago mi da ste došli. Drago mi je što ste vi srećni Vukašina i Stevka. Svi sinovi oženjeni, hvala svi po troje dece. Hvala Bogu. Zdravo lepa tamo. Zdravo. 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 Zdravo da vas vidim, Zorana. Dobar dan. Srce malo. Srce malo. To je najmlađi plan. Mnogo vas je lepo vidjeti. Mnogo vam je lepo ovde. Jer je ova zemlja uglavnom je sve vaša okolo. Jeste. Sve. 40 hektara, jel? Tako i malo oput toliko ovaj. Da sam zapamtio sve Vukašine. Meni napišu na papiru, onda je moje da to nauči. Na vama, ne treba mnogo vidjeti. Tako da, to je. Baš vam je lepo. Mnogo vam je lepo. Komšije i prijatelji došli da vas dočekamo. Za nas je to istorijski dan. Šta treba da uradimo i za Kumanicu i za Međureči? Za Kumanicu, ako postoji mogućnost, sastavi onaj deo puta, dole onaj deo asfalta. I ovaj deo kod nas ovde, kilometara i 100 metara. Ono gde je prekid asfalta. To je koji put? Ivanjica, Odvraćenica. Državni put. To je znači Golinska reka, Odvraćenica. Da, da. Put koji je presjeca nas dole, Međureći je Kumanica. A dovezuje se gore Golinska da, reka. Da, da, tako je, tako je. Prvi prekid je 3,5 km, predsjedniče, ovaj ovde što je vidio se prošlo. Sada nije prekid, nikad nije asfaltiran. Da, da. Da, nikad nije. Ali stvarno užasno doći do njih. Vrlo teško. Užasno doći do njih. Mi imamo 8 učenika koji pohađaju školu iz naše porodice. Ja pitam dame, planirate li još kod djete? Da muškarca ne pitam ništa. A nas. A dobro, da ćemo. Tvar je dogovora. To je, jeste. Ja im kažem još po novi krug da okrenu, to je... Prestignem oca. Volimo nas trojicu. Tako da ovaj... Ali da vam kažem, vi ste sva trojica blagosloveni. On je imao vas trojicu muških, a vi imate... Mešano i muško i žensko i to svaki od vas, tako je. To se samo može poželjeti. Tako je. Ja imam dva sina i čerku, a nekad bih volao da imam još neko žensko dete. Želim i vama da imate brojnu porodicu koju ja i još brojniju. Ali je žensko dete. Ti si srećan sa tri sine, ali poseban je blagoslov imati i žensko dete. Dobro, imamo šnajke, pa tako da si šnajke kao... Da, da. Pomažu ovim kućnim poslovima, radi sve. Svi sve radi. Svi su radni, nema tu problem. A Radovan se vratio iz Beograda, jel? Milovan se vratio iz Beograda. Radovan je radio kod... Ok, ja sam kod Irmi, pa smo, mi imamo, napravili smo... U GSP-u radio? Da, da. On je bio... Može li da se preživi, da se zaradi? Koliko košta ovo, reci mi samo? 300 miliona. Koliko? 400 miliona potencijalna klizišta, 4 propusta, mnogo stvari. Koliko ljudi? Koliko je ljudi? To bolje domaćini znaju, ne verujem da ima više od 500 ljudi. Nema, ovde imaš, u Kumanici možda imaš 100 ljudi, 120 ljudi. Da. Teško više. Da, bele vode, to je predsjedniče. Koliko ima ukupno sve u Međureči? Stanovništva. Da. Trenutno treba da ima 1100 dinak. Ja sam radio kao šef mesečnice, radio u Međuricu. 150, realna slika. 1150. Realna slika. Sada, da. Ali, kad budemo završeni, ću vam reći kad ćemo to da krenemo, da radimo, da jednom za uvek uradimo i da onda bude deci mnogo lakše. E, i sa Telekomom razgovarajte da postoji da ljudi imaju dome. Nigde nemaju ni dome, telemetarne, kamoli da. Internet ili nešto slično. Imao sam jednu volbu usput, ako postoji mogućnost za ovaj deo puta sa asfaltom što skrećemo kod nas 1100 metara, ako postoji mogućnost da se asfaltira, bili bi vam previše zahvalni, ne može, opet smo zahvalni. Mogu ja, predsjedniče, da kažem. Dobili smo ogromnu donaciju iz opštine Ivanjica od predsjednika Republike Srbije za putnu infrastrukturu, tako da će vam kilometar, u stvari kilometar i 200 metara, da ja za taj god da uradim.
Hvala, zahvalim se predsjedniku. A to je, čekaj, to je 1200, to je ovo tačno kad smo skrenuli ovde. Da, ovo levo gore, jel? Da. To je do iza nas gore, zadnje kuće je krizno izad. Asfaltirajte samo ga, uradite kako valja, nemoj da radite 2-3 metara, nego radite 5 metara puta. Bar 4,5 plus bankine. Da mogu da se mimo iđu dva vozila. To je... ko voli da bere maline? Ko voli da jede maline? Ja! Svi beru maline. Svi beru, svi jedu, svi prosipaju, zavisi kako kad se desi. Sve ga bude. A šta imate? Najviše maline imate, jel? Da. Dobra cena sad, pa može za sve. Cena ekstra, zadovoljni smo, nemamo... Retko kad ljudi hoće da kažu, obično svi prećute kad je dobra godina, cena je i prošle godine i ove godine, dobra cena. I prošla godina i ova, tako da tu nema, svaki komentar bi bio suvišan da je, da nije dobro. Ali traže ljudi malinu sve više u svetu, prosto... Radi se, kod nas je područje gde malina dobro uspjeva i pretežno se gaji malina. Deca vas pitan, kako se penjete vi ovde, kako izdržite ove nagibe i sve ovo? Navikli, jel? Od malena. Da. Prvo navikli, zato pa se mogu da trče kao srne. Da, da. Kad se penje, kad se pentra uz ovo, to je... Ja meni sad, dajte, ja se ne bih popeo uz ovo. Rabrane biste svi popeli uz ovo. Ovo je, mi smo radili ovo pre neku godinu. Ja pitam specijalce da li bi ili ne bi. Ja ne bih. Objekti ranije, pa smo mi to srušili stare, pa renovirati. Slušaj, puškom da me neko juri ne bi se popeo za ovo. Sad radimo kada je takav teren. Može. Ja ću za vas, samo jednu fotografiju napravim. Ajde da se slikamo, drago nam. Ajde, u Kašinu, Stevka. Mi najstariji da budemo jedne od druge. Odozdo. Evo mi malo nazad, još. Stari. I ovo sve vaše vozilo? Da. Svaka čast, vi ste to, Boga mi, visoko dogurali i napravili. Trudimo se tu, koliko sad smo skoro jedan. Priroda čudesna, ja sam prvi put ovde, išao sam iz raznih pravaca. Mi smo blizu Krka, asfalta, nismo ni od grada 20 km, tako da... Smo tu našli sebi za shodno za život, uredimo i da živimo skupa i... Koliko vam je škola daleko, već? 12 km. Ali imamo prevoz za asfalt. Ali imamo obezbeđen prevoz od asfalta. To je Vučić Veličković. Da, da, tako je. Tako da imamo tu obezbeđen... Kako je gluposti, zapamtuje mene škola, to je... Pamtite sve, svaki detalj. Ali je dobro, 12 km. Koliko vam treba do škola, već? Ima i oni kopni, mi ih vozimo do... Koliko sve nije važno? Vremenski. 25 minuta otprilike, pola sata. Dobro. A vi morate da vozite do asfalta, onda je tamo čekati prevoz. Pa imaju neki koji idu u predškolsku, moraju ih voziti u Međurečije, pa na podne otići uzeti ponovo, pa pošto je tako... Kako ste đaci? Odlični i odlični. Odlični i vrlo dobri. Odlični i vrlo dobri. Imaju vukus, imaju svih, svi su dobri. Svi su dobri. Imate li šta od životinja? Imam. Šta? Krave, konje, ovce. Krave, konje, ovce, sve imate? Da. Ko muze krave? Mama i baba. Mama, mama, strina. Snajke u suštini, da. Snajke i ja uz pomoć. Sve to ste kod vas naučili? Da, da, da. Nije lak posao. Hvala Bogu, na ovo vreme ja sam zahvalna. Koliko litara daju, 20 i nešto? Da. 18-20. A leti ne vodite, ne ispešu ili vratite nazad. Da se ne zaobadaju ono od 12 do 3. Ustamo ugrađenu žicu u čajre i tu ovaj. Okej. To kuleta. Okej. Hajde malo vidimo i s narodom našu dve reči. Hvala vam na gostoprimstvu. Hvala vam. Divno vam je ovde, zaista. Divi je, zdravi. E, ja sam zadao, posle hoću da samo negde uđemo. Tamo ima doktorija. Samo hoću nešto sitno za decu donao, pa... Neko sam sitnicu za decu donao, pa hoću da to predam. Dobar dan, ljudi. Dobar dan, domaćini. Dobro ti Bog dao. Kako ste, ljudi? Evo, dobro. Drago mi je da vas vidim. Dobro nama došli. Jeste dobro. Nešto da vam kažem što smo se već dogovorili, dakle... Mnogo dece imate, baš sam srećan što to vidim. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Trudila se omladina, predsjedniče. Trudila se omladina. Da. Da nam je ovoliko dece u velikim gradovima, da budem iskren, na takav broj stanovnika, nego nema. Samo u selima ljudi hoće da imaju decu.
nekoliko važnih stvari za vas. Dogovorili smo ovo od asfaltovih kilometara i 200 da asfaltiramo brzo. To neka bude Ivice, neka bude ovo asfaltiranje ovih kilometara i 200 završeno u roku od 3 meseca. Ne da traje duže. Znači da probamo da završimo do kraja oktobra najkasnije. Kraja septembra, do oktobra najkasnije. Samo jednu napravljamo. Na tešku mehanizaciju ove kamione morat ćemo da radimo deblje slojeve i ostalo, inače 2 godine i vraćamo se na ovo. Znači ozbiljnije investicije od one prvobitno koje smo vam rekli. Samo da vi znate. Nije vaš problem. Obezbedite da ne bude klizišta, da se ne bismo igrali svaki godin dan. Dobro. To je stvar koju možemo da uradimo. Jel imate još nešto što mislite da je važno da možemo da napravimo? Ja sam imao jedno pitanje i kratko. Predsjedniče, da sam trećem. Svaki dan vas pratim. Imam pitanje. Srbija šume se nalaze u mesnoj zajednici Međureča, u centru Međureča, ispod moje kuće. A ja sam rođen tu 300 metara odavde, podržavam svaku mesnu zajednicu. Ali to se nije rešilo 20 godina, ta Srbija šume. I mene to trnu... A šta treba da se reši? To je ribnjak, nekada bio ribnjak, 4 bazena, 5 pečurkana za proizvodnju pečuraka, mini restoran i hotel sa sobama. Imao je prateće objekte. Ništa, 20 godina je to utrla. Situacija koja je bila, to je ona utrla. E sad, ja vas samo zamoljavam, imajte to u vidu. To je dalje vlasništvo Srbija šuma. Jeste, ali zemljište je bilo mesne zajednice. Vukašin zna, radio je mesne zajednice 30 godina. Mislim da je to vlasništvo sve Srbija šuma. Da. Mislim da je to njihovo vlasništvo, da je preneto u vlasništvo Srbija šuma. Ja sam išao i kod direktora i kod ovih, samo vi možete. A vi u stvari hoćete da se to privede? Pa nek se dadne nekom na korišćenje, se sredi, sobri, barem da se kupaju deca, 4 bazena. A ima li ljudi zainteresovani da to vode? Pa možda će imati. Pojavit će se neko, ali barem da Srbija šume glavni, koji su zato nešto, je problem, koji je bio, ne znam, da ne može da se izda. Neću da vam obećam ništa, ali ću da razgovaram s njima. E, to mi je bila želja. Uvaženi predsjedniče i uvaženi ministri, predsjednik Mučilo, to zna i on sigurno. Da to vidimo. Eto, zahvaljujem predsjedniče. Šta je to, Mučilo? Ovo je Srbija šuma, vlasništvo, nekadašnji ribnjaci, sve što je on rekao, to je devastirano totalno. 20 i više godina niko nije ušao unutra. Srbija šuma nisu ništa uložili. Ništa. To je trenutno zrelo samo za kompletno rušenje, za izgradnje. Da li... Koliki je to prostor? Mojima veliki prostor. Pa sigurno hektar i po. Jeste. Sigurno hektar i po. Mi da pitaj predsjedniče. Slušaj. Hoće li gore... Hoće, mi sad idemo gore. Imali smo malu svađu na ovom sastanku. Svađu. Možda sam preterao. Da. Oko toga ima li ekonomskog opravdanja ili nema ulaganja. Različite su mišljenja. Ali Golija će biti na 10 minuta od autoputa, dakle. Imaće fantastičnu poziciju. Pre svega govorim iz pravca Ivanjičke opštine. Ne toliko iz pravca Raške, koliko iz pravca Ivanjice. Ako budemo umeđu vremenu ulagali, uložili i uradili put Golijska reka od Račenica, 13-14 kilometara, to je veoma važno. Ali moramo da radimo kompletan taj program Golijski, kako su ga oni nazvali, da bismo mogli da napravimo veliki centar i da to bude neka vrsta nove Jahorine, pažljivije i bolje građena nego Kopaonik. Pre svega i da uradimo na početku, da odmah regulišemo pitanje kanalizacije, fabrika voda i svega drugog što je potrebno da bismo to mogli da uradimo. Tako da ćemo ući u taj planski projekat, onda ćemo da merimo koliko i na koji način, ali to onda znači puni život za Ivanjicu, boga mi i za Sjenicu, pa i Rašku i za sve ovo što... Ali nama daje dodatne, fantastične, pre svega zimske, ali ne samo zimske, već, rekao bih, celogodišnje kapacitete. Ali za to su potrebne desetine, desetine i desetine, da ne kažem stotine miliona evra u godinama koje dolaze. Ali sa tim mi već planiramo, kad Ivice mislimo, prvo, mart sledeće godine. Da, apsolutno. Treba nam 18 meseci da sve prevedemo nameni. Ako krenemo marta sledeće godine, sve vam je jasno. Kraj 24. je moguće da imamo. Računajte da u 25. godine već možemo da imamo mnogo, mnogo veći priliv ljudi ovde na teritoriju Golije i da Ivanjica, i tada ćemo, verujem, imati jedan deo dobar završeni put Ivanjica Požega, dakle autoputa, što bi značilo da Beograd i Novi Sad mogu lako da dolaze na Goliju i da
troše svoj novac. I bok ćemo da razvijemo u ovom delu, ne znam. Bok smo razvili toliko da smo... Tako da smo uspeli, tako da smo uspeli bar nešto da napravimo i da neke medalje donesemo posle 30 godina. Sjajno, svaka čast. Ja za razliku. Imam ja jedno pitanje. Slušam vas. I za predstavnika opštine Ivanjice. Šta su uradili povodom samohranih roditelja u Ivanjici i da li će biti šta od toga? A šta mislite da treba da urade? Da li će biti kakve pomoći ili... Ne. Da li će... Da pomognu samohrane roditelje. Šta je to što mi činimo kao država Ivanjice? Do sad nisu za ovih pešak... Držimo sekund, sakon, to pričate opštini. Samo da vidimo. Preko centara za socijalni rad postoji pomoć. Ali to je zanemarljiva pomoć ako neko ima bilo kako... Koliko dece imate? To se radi o mojoj ćerci, a radi se i još puno ima slučajeva. Dvoje dece, bilo kuću, stan ili bilo koliko zemlje ne podležu tome. Znači, ako mlada majka ima bilo šta, ne može da bude korisno. U stvari, možemo socijalnu pomoć da pružimo samo ukoliko nema od čega da izdržava. Bukvalno je tako. Ali ako ima, vodi se. To je sad bilo polemike. Da li je, koliko uopšte imaš slobode stvara? Ne može to, ne smemo to da pustimo opštine. Ne možemo to da pustimo opštine, da radimo. Bez veze. Gde je Suzana Punović? Proveri samo sa Darijom. Sa Darijom, Janom i Sinišom sedi sutra. Proveri da vidiš koliko bi nas koštilo da nađemo za samohrane roditelje. Ispod određenih. Malo strpljenja sam. Da vidimo, dakle, ispod određenog nivoa primanja, dakle, ispod 70.000 možemo li jednokratno, pa onda vidimo da za budžet pripremimo nešto na godišnjem nivou, što bi bila stalna vrsta podrške. Možda ste pokrenuli nešto pa da rešimo taj problem da dobijete... Pa mi smo jednom išli, niko nas... Oni su nas samo saslušali, ništa od toga nisu radili. Nije to tako ni jednostavno, niti to negde drugo postoji tako lako. Ali ćemo pokušati da pronađemo rešenje i da pomognemo. Dobro, i još jedno pitanje. Da li mogu da nam se vrate autobuske linije koje su imale? Teško. Dobre? Teško. Neću da vas lažem. Zato što to nema, mi ćemo da asfaltiramo pa da možemo da rešavate kako god hoćete, što nas mnogo košta, ali da otkrijemo čemu se radi. Dakle, ja znam da deca odavde idu u 12 km udaljeno školu. I znam kakav je problem. Mogu da reše, ne znam, Vukašin, Milovan, dakle, jer imaju automobile i kamione i sve ostalo mogu da reše. Neki ljudi ne mogu da reše, ali vi morate da razumete, ne postoji ni jedna zemlja u svetu. Ja neću da vas lažem, da vam kažem da mi možemo da obezbedimo autobus ili kombi svaki dan za jedno ili dva ili troje dece, da ide 12 km na jednu stranu, da ih čeka ispred škole i da ih vraća nazad. To je, ljudi, nemoguće. Kao što je nemoguće da držimo otvorene škole za jedno, dvoje ili troje dece. To je nemoguće, te pare ne postoje nigde na svetu. To ne postoji u Americi. Postoji da on dođe kombi na jednu stanicu ili minibus i on pokupi decu, oni odu i tako se u povratku vraćaju. To nije moguće. To ne može, to Rockefeller ne može da izdrži, a ne Srbije. Ne pričam samo o deci, nego o nama koji smo radili. Ja sam, na primjer, morala napustiti posao, jer nemam sa čim da idem na posao. Nemam sa čim da odem, nemam sa čim da se vratim. A do pre 7-8 godina sam imala. Za decu je organizovano. Za decu je organizovano. Za radi. Više organizovano nego što sam mislio. Tako je. Obezbeđen je prevoz za đake ekstra. A gde radite sad? Sad ne radim nikom. A koliko ima ljudi koji nemaju svoj prevoz, a rade u Ivanjici ili negde? Nema. Većinom su ljudi većina poljoprivredni. Da, većinom ljudi skoro svako da ćeš ima. A sad pogledajte, vi ste, samo sekund, vi ste sad rekli sami. Znači ima jedno, dvoje ili troje ljudi kojima bi to koristilo. Ajme, nađite računicu, nađite mi privatnika koji hoće da da autobus i koji će da troši svoje pare i da ulaže svoje pare. Pa to je nemoguće. Nema naroda i nema kome da služi. Ako realno pričamo. Lakše nam je da vam napravimo, lakše nam je da platimo i da skupo platimo asfalt nego da to radimo svake godine i da gubimo ogromne pare, a da to ne rešimo. Ljudi, lakše, jer neko mora da plati jednog vozača, pa se razboli taj vozač, pa drugog vozača, pa amortizaciju za autobus, pa gorivo svaki dan. Čemu? Sve? Čemu? Čemu? Nije realno. Slušam se.
prvo želim da vam se zahvalim što ste došli danas u moje selo, u naše selo Kumaricu, da nas posjetite. Hvala. Ovo će biti istorijski događaj za nas, a verujte to, ako biste mogli, ja vas pitam, imamo crkvu dole koju nismo još dovršili, donaciju neku, da nam obećate da ostane to kao neka uspomena. Poslaću koliko sutra. Poslaću koliko sutra. Hvala vam. Nemojte dalje, poslaću koliko sutra. Još jedna stvar, pazi. Hvala vam mnogo. I da vas pitam jednu stvar što vas možda niko ne pita. Koliko vam fali za crkvu? Poslaću vam, molim. Samo tebi mu kaže da zvoni telefon ovde. Ja sam pokušavao da mi radi, ne radi telefon. Molim vas, gospodine predsjedniče, ja hoću da vas pitam kako vam je. Odlično. Kako vi izdržavate? Starački što se vidi na meni. To je. Tako je. Tako je. A ste nam živi i zdravi. Tako je. Ajde samo na... Ajde, predsjedniče, izvolite. Ajde da odgovorim. Da vidimo oko električne energije. Ovdje kod nas čim zagrmi malo dune vetar... Samo recite sa čim imate problem. Kod nas, znači, čim zagrmi, do kiša, sneg, nestaje struje iz iste sekunde, odmah. Gde su Jelena i Tomašević? Gde su njih dvoje? Nemaju vremena da dođu ovdje. Jel, završio se sastanak, potišli u Beograd. Malo pre smo ovdje pričali sa... Kunem ti se, ubićete me. Ubićete me vi iz... Samo sekunda, sad čekam ovo da odgovorim na pitanje. Malo pre smo ovdje pričali sa ljudima i ono čemu smo danas pričali u opštini. Završava se za 25 dana, dakle do 1. augusta, kapitalni projekat Kumanica, Dajići, Devići, Rudno. 380 miliona dinara je vrednost investicije. Praktično dobijate potpuno novi dalekovod, rezervno napajanje i ukoliko dođe na kvara na jednom... Atlagić, samo te molim, reci mi, hoće li kada udari sneg prvi veliki... Da imaju struje ili neće, to te pitam. Završamo kapitalni projekat, popisali smo sve konkretne primedbe. Bilo je primedbi na poboljšanje. Nisam vas čuo. Znači, samo malo veće vam nestaje struje. Znam. Iša prva zagrmi i nestaje. Hoće li to biti drugačije od augusta? Naravno će biti. Bilo dosta primedbi na pogon Ivanjica. Mi ćemo da bi ostvarili ovo za 25 dana, da bi ispunili obećanje, angažujete ekipe iz Kraljeva, iz Čačka, radeći ljudi koliko god bude trebalo da završimo u roku. Posle 15. augusta, kada bude bilo kakvo nevreme, bilo šta, onda uzmite sad Suzanin telefon, uzmite pa javite da vam je nestalo struje, ako vam nestane struje. A ako ne nestane, pošaljite neku lepu poruku da smo nešto uradili. Za presek asfalta ovde kuda ste prošli, imali u planu da se radi i kada će to biti? Nisam čuo. Ide sad do oktobra se završi. Jedno pitanje za mjesto zajednicu. Užasno skupi zbog klizišta, zbog podloge, svega druga. Već užasno skupi. Ima 5-6 km puta da se uradi asfalta, samo nam to treba, drugo nam ništa ne treba. Ništa drugo ne treba, osim samo to. A ima puno mladi, ima 120 dece koje pokađaju školu, putuju iz Ivanjicu. Sad smo ostavili mnogo da radimo ove godine, daj da uradimo nešto od marta. Upiši samo gdje Ivice, piši samo Ivice, pa da pogledamo da ubacimo par. To ništa drugo ne tražimo. Ljudi, ja ne mogu više da obećam da što nećemo. Neću, ja neću da... Predsjedniče, ja kao prvo kućni prijatelj ove porodice gdje se vi nalazite danas, želim pre svega zahvalim u ime ove dece koje sam sinoć i jutros bio u protokolu kod rada, dolaska vašeg ovdje, pristupa koji ste napravili ogromnu radost, jedno veselje, jedan skup koji je veličanstven i pre svega vaše veličanstvo. Hvala vam. U ime ove dece i sveh ovih njih i porodice Bogdanovića. Hvala vam. Predsjedniče. Izvolite, predsjedniče. Hvala vam svima. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala.